Put ka uspehu počinje jednim korakom napred. Kažu da je okruženje jedan od vodećih faktora za postizanje uspeha. Originalni glas osvetljava i daje snagu baš takvim pojedincima. Teški trenuci su neizbežni. Hrabrost, ranjivost, pokušaj, promašaj, učenje, rast, kreativnost, kompromis, pad, tim, izazov. Dobrodošli u zajednicu originalnih, autentičnih ljudi. Jelena Đoković, originalni glas. Dobar dan, moje ime je Jelena Đoković, a vi slušate Originalni glas, podcast koji razvija i realizuje Original platforma. Dobrodošli u drugu sezonu. Sa mnom u studiju je Marija Ivanković, osnivač brenda Marija Handmade, koja je udružila iza sebe veliki broj zanatlija sa ciljem da promoviše održivu modu. Sa njom danas pričamo o tome kako možemo da koristimo modu kao metod zaštite planete i očuvanja životne sredine. Poslušajte. Originalni glas. Dobar dan za sve slušatelje Originalnog glasa. Ja sam danas u studiju sa Marijom Ivanković, osnivačicom Marija Handmade brenda. Dobroveče ili dobar dan. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Izuzetno mi je zadovoljstvo da se upoznamo i da imamo priliku da razgovaramo ovde kod vas. I moje veliko zadovoljstvo, hvala vam puno. Već vas dugo pratim i na Instagramu i pratim koliko lepo promovišete tu sporu modu i naše neke ručne radove i te tehnike koje su možda pomalo ostavljene u pozadini. Da. Da, pomalo zaboravljene i nekad se pomalo možda i stidimo ili možda nekad nismo svesni koliko je važno u stvari da ih ne zaboravimo i nešto nam je uvek sve možda drugo, lepše i posežemo za nekim novitetima, što je naravno divno, ali svakako treba i da se osvrnemo na svoju tradiciju i da prosto te stare tehnike u stvari sačuvamo od zaborava, pa ne kaže se bez razloga da je nekada devojka u stvari mogla da se uda tek ako nauči da radi nešto od ručnog rada, da li da nešto plete ili da tka, i da prosto tek tada je u stvari spremna, jel, da vodi kuću i porodicu. Da, da, to su kompleksne radnje, definitivno. Ja sam se upustila u to i moram da priznam da nisu ošte laki poslovi. Da, videla sam, da. Pa trudim se. Koji su vaši talenti za ručne radove? Šta je? Ja sam zavolela tkanje najpre, to je u stvari bila moja najveća ljubav i gledala sam svoju baku kako to radi tokom svog detinjstva kad sam odlazila na letnje raspuste kod nje i razboj i cijela ta tehnika me u stvari opčinila još tada. Moja baka je i vezla, pa sam onda imala i pokušaje veza, mada sam se više pronašla u tkanju. Pa sam i pletenje onda naučila vremenom, ali tkanje je ostalo moja ljubav i eto kako se ispostavilo do danas i profesionalna orijentacija. Ali ono što me od uvek fasciniralo od samog početka, odnosno od prvog susreta sa tim rukoradima i uopšte ručnim radom, je zaključak da je to u stvari jedna vrsta terapije. Jedna vrsta zaista, može se reći, i neke meditacije i neke molitve i nekog u stvari bega od neke sadašnjice i nekog trenutka realnog. Meni se čini kao ono moment prisutnosti magično. U stvari. Ja sam to doživjela, da ti stvarno moraš da budeš tu sa svojim telom, da budeš u apsolutnom skladu dok koristiš neki materijal, da stvoriš nešto što je, pa možda i vanvremenski u stvari. Jeste, jeste. Ja to uvek volim da kažem zaista da je vanvremenski, jer nismo bez razloga i svedoci da i dan danas se čuvaju ti komadi odeće, zatim neke nekog kućnog tekstila na primjer i svih tih stvari koje ćilima i svih tih stvari koje su nekada rađene vanvremenske su, ali trajne. To je u stvari spora moda danas. Tako je. Tako, moda to je koja stvari, traje. Jeste. Ja volim tako da definišem. Ja zaista ne znam da li je to opšta definicija. To je vaša, ja u stvari sporu modu zaista volim da definišem
tako da traje i da se sporo kreće i da nas negde sporo radi, u smislu da tek vremenom u stvari shvatamo šta posedujemo i kako to sve možemo da nosimo i da kombinujemo na različite načine i da u tome uživamo onako potpuno. A globalno je taj termin spore mode prepoznat u svetu i on u stvari po nekoj toj osnovnoj definiciji podrazumeva da znamo ko je napravio odeću koju nosimo, kako je ona proizvedena, od kakvih materijala, da li su u proizvodnji poštovana prava radnika, da li su poštovani određeni standardi u proizvodnji i neki principi koji su postavljeni. Dakle, eto, ako nekako želimo to tako da definišemo, to je neka definicija spore mode, odnosno pokreta koji je globalno prepoznat kao takav. I negde se u stvari... Zašto smatrate da je važno da znamo od koga kupujemo garderobu? Smatram da je izuzetno važno da znamo u stvari šta kupujemo, a onda i nekako se onda nameće i taj zaključak ko je to proizveo, odnosno želja da znamo i ko je to proizveo. Globalno je u stvari više bilo značajno da znamo zato što smo pričali o child labor, je li tako? Znači, ko pravi sve to, da su to neka deca u nekim fabrikama, je li to ono na što se vi u stvari fokusirate ili više na kvalitet materijala, zaštitu životne sredine, ili prosto bih voljela da razumem vaš pravac razmišljenje? U brendu Marija Handmade se mi više fokusiramo u stvari na korišćenje prirodnih materijala, na to da svojim mušterijama i sebi priuštimo odeću od prirodnih materijala, da našoj koži u stvari ponudimo materijal u kome ćemo se najlepše i najkomfornije osjećati. Ne postoji ništa bolje od prirodnih materijala za to. Koža, znamo da je naš najveći organ, jel, i ako sad je pokrijemo nekim materijalom sintetičkim, hemijski tretiranim i tako dalje, ne osjećamo se ni udobno ni prijatno, a vrlo brzo nas prođe i ona početna oduševljenost zato što je to možda po poslednjoj modi kada osjetimo koliko je to u stvari neudobno i nepraktično. Jeste, skroz. Mi prvo lako padnemo na izgled, ali onda se lako i predomislimo. Da. Da li je organska moda u stvari hir, sadašnji, novi trend, ili je to stvarno krucijalna potreba? Ja bih rekla da je krucijalna potreba. Mislim, tome svedoči i činjenica da su se od uvek nosili prirodni materijali i organske tkanine i da se to održalo i do danas, znači da ljudi to žele i da je to ljudima potrebno. I svedoci smo da je u posljednje vrijeme to u stvari postao i trend. Naravno, tome doprinose i razne situacije koje se nepovoljne, situacije koje se dešavaju u tekstilnoj proizvodnji i u modnoj industriji uopšte, i konkretno ono čuveno urušavanje fabrike Rana Plaza u Bangladešu kada je izginulo oko 5000 žena, uglavnom, koje su radile u toj proizvodnji u potpunim neuslovima. I kada je u stvari skrenuta pažnja javnosti na to da te žene i ti ljudi, eto i deca, kako si ti pomenula malo pre, rade u tako lošim uslovima i za jako male plate, i da je to u stvari jedan potpuno nehumani odnos. Tako da to je stvarno divno da je pokrenuta ta inicijativa i da se svetski pokreti bore da sve više znamo u stvari šta kupujemo i šta nam se na tržištu nudi. Naravno, brendovi se mnogi opiru tome, ali postoje i brendovi koji vole i žele da izađu u susret i da prosto istaknu da su potpuno društveno i socijalno odgovorni. Marija Handmade je brend u kom se od početka bavimo održivom modom i eto sporom modom, a da se to u stvari u posljednjih par godina ispostavilo i da sam ja u stvari lično shvatila da je to upravo to tek u posljednjih par godina. Dakle, počela sam to da radim sa tom idejom iz lične želje i potrebe da ponudimo nešto drugačije tržištu i da ponudimo ono što ja lično volim da nosim i da imam. A sa druge strane, eto, ispostavilo se da je to sada trend, pa da smo u trendu, iako smo tradicionalni. A ko su vaši kupci danas?
Ja uvek volim da kažem da su to neke najrazličitiji tipovi žena, jel? I da prosto ono što je svima njima zajedničko je da žele da istaknu neku svoju unutrašnju lepotu, odnosno svoju osobenost i posebnost. Ta želja da ne izgledaju kao jedna od mnogih, da ne izgledaju, da se ne utapaju u masu po modelima i po bojama koje nose, već da prosto biraju određene odevne komade koji ističu tu njihovu, pored te spoljašnje, jeli, tu unutrašnju lepotu i tu sklonost ka određenim stvarima. Pa one tako, birajući neki komad iz našeg asortimana, u stvari daju i šalju poruku prvo da nose prirodne materijale, da imaju, da posjeduju tu ekološku svest, a onda da poštuju tradiciju i neko etičko nasljeđe koje svi mi u stvari nosimo, samo je bitno da budemo svesni to i da eto ponekad i to želimo da istaknemo i da istaknu i neku svoju posebnost. Svi znamo da psiholozi kažu da se u prvih par sekundi komunikacije sa drugom osobom stiče utisak o toj osobi i stičemo neko predznanje, jel? Svesni smo da u tih par sekundi ne možemo mnogo da kažemo, ali možemo svojom pojavom da pošaljemo određenu poruku. Tako da to u stvari govori i o toj važnosti odeće. E pa te žene koje biraju naš brend su u stvari svesne toga, ja mislim, i tako u stvari skreću pažnju. Ali privlači vaša priča o tome da ste vi vi imate, ko su žene koje rade za vas? E, to su da li žene. Da li ima i muškaraca? U ovom trenutku nema. U stvari imamo našeg dragog Vanju, saradnika koji se bavi društvenim mrežama i koji nam u tom smislu mnogo pomaže i mnogo sam mu zahvalna na tome da izdvaja svoje vreme i želju da to radi, a pritom žene koje su u proizvodnji su tako spontano u stvari se tu okupile i to je možda i posebna draž i čar cele te naše priče, gde svaka unosi neki svoj senzibilitet i u stvari taj brand Marija Handmade koji sam ja pokrenula kao takav je u stvari jedna kapa ili kišobran tih različitih energije i senzibiliteta koji se tu stapaju. Bilo je bitno na početku postaviti određena pravila i negde staviti neki lični pečat, ali se vremenom, to ja shvatam vrlo spontano i mnogo mi je drago zbog toga, da se tu vremenom u stvari pridružuju i drugi senzibiliteti i da je u stvari u tome ta šarenolikost i ta lepota toga što mi radimo. Čini mi se da je to i postao sada trend. Dosta sam na dosta naših brendova sam naišla koji baš podržavaju taj ručni rad i te neke zanate koji su možda zaboravljeni. To je divno. Imate konkurenciju verovatno, ali čini mi se da i nemate s druge strane, zato što prvo ti ručno rađeni proizvodi nemaju cenu, nemaju rok i teško, treba vremena da se naprave između ostalog. Dakle, kako ste vi uopšte, jel imate stalan tim ljudi koji rade za vas ili oni na neki način rade za mnoge druge brendove? I ideja je takva da u stvari to budu žene osposobljene za rad i pored brenda Marija Handmade i za druge brendove. Ova ekipa koja sada sarađuje sa radionicom Marija Handmade i tu je negde oko desetak žena u proizvodnji, je nastala 2016. godine kao rezultat jednog programa koji je grad Šabac pokrenuo i mene kao preduzetnicu pozvao da u stvari osmislimo jedan program za nezaposlene žene u Šapcu kojih je u tom trenutku bilo mnogo. Ako je bilo oko 6.000 nezaposlenih lica na, recimo, evidenciji nacionalne službe, oko 60% od toga su bile žene. I mi smo osmislili jedan program, nazvali smo ga Osnaživanje za preduzetništvo i tu smo se osvrnuli na neke želje i potrebe tih žena. Tekstil je bio jedna od njihovih želja i nakon tog programa ove žene su ostale okupljene i prosto nisu želele da se
da se ta grupa i ta ekipa ospe. Umeđu vremenu sam se ja preselila u naš porodični objekat koji je sad u stvari jedna prava proizvodnja, pa sam mogla da im ponudim u stvari i tu taj prostor, mašine za rad, alat. Ideja već imam mnogo to još odavno i mi sad u stvari zajedno to stvaramo. Ja sam osnovala udruženje nakon toga i tako u stvari trenutno funkcionišemo, ali i da pored brenda Maria Handmade za njih u stvari tražimo angažman i za druge brendove. Za sad imamo jedan brend iz Pariza za koji tkamo štofove. Gotovi proizvodi se izrađuju tamo, ali dobro, ja se nadam da ćemo mi vremenom u stvari i naše gotove proizvode njima plasirati. To je neki sljedeći korak. Jedan brend iz Barcelone sa kojim sada kreće saradnja i mnogo sam sretna zbog toga. Brend Maria Handmade koji nastavlja onu svoju ideju od početka i jedna nova linija proizvoda koju sam upravo osmislila nakon što su mi se te žene pridružile, a to je linija programa za dizajn interijera, odnosno kućni tekstil, pa smo tu uvrstili tkanje zavesa, jastuka i ceo taj program kojim se u stvari može oplemeniti i naš životni prostor. Sjajno. Tokom te obuke sam u stvari mnogo srećna da smo uspjeli da dobijemo ženu, jedinu još tkalju koja je aktivna i radi iz nekadašnje Dragačevske zadruge žena koje su bile zaista svjetski popularan brend poput Pletilje i Sirogojna. Ovo su bile tkalje iz Dragačeva i ona i dalje radi i ona nam je u stvari došla i prenela u stvari to znanje i tu tehniku, tako da mi sad nastavljamo tom tradicionalnom tehnikom da radimo, ali je naravno stilizujemo i oplemenjujemo i eto, trudimo se da budemo sve bolji i bolji. Sjajno. U tom. U dobu digitalizacije imamo jako veliku prednost za predstavljanje tih ručnih radova, jer sada između ostalog Instagram konkretno jako dobro promoviše to. A koliko je vama važno u vašem poslu i koliko vi imate benefita od toga? Da, mnogo je važno i ja da sam možda ranije počela da se bavim time, možda bi i ovaj brend i mnogo ranije negde postao veći i popularniji, ali svakako je dobro da se to dešava i sada bih, kako sam ja ulagala više u, ne znam, mašine, kvalitetne materijale i dobar alat, pored toga je podjednako važno u stvari ulagati u marketing i to bi bio moj savjet i to uvijek govorim i ženama sa kojima radim, da se paralelno bave i tom pričom o svom poslu i da unose u stvari taj lični senzibilitet u sve to i da o tome govore, jer je isto jako važno da se zna, a društvene mreže i internet nam zaista danas mnogo pomažu u tome i treba da budemo zahvalni zaista što živimo u vremenu u kome živimo. Pa mogu živim. Da vas prate na Instagramu na Maria Handmade. Tako je. Tako je. Da. Htjela sam da istaknem činjenicu da ste vi jedna žena koja jako voli da kolektivno postiže rezultate, u smislu da ste članica nekoliko udruženja i voljela bih da podelite sa našim slušalcima zbog čega smatrate da je važno da se udružujete. Izuzetno je važno udruživanje. Sticajem okolnosti, kada sam pokretala svoj biznis, osnovne informacije, negde ideje, za to sam dobila od jednog udruženja. To je bilo Udruženje poslovnih žena Srbije i shvatila sam, eto, od tog prvog koraka koliko je važno biti deo nekog kolektiva. Ja dugo nisam imala kolektiv i radila sam uvek sa jednom do dve žene u svojoj proizvodnji, ali je udruženje, kako volim da kažem, uvek bilo moj tim. Važno je zbog dolaženja do prave informacije u pravo vreme, to u takvoj jednoj organizaciji, asocijaciji kakvo je Udruženje poslovnih žena, u svakom momentu možete da dobijete. Važno je zbog kontakata, zbog međusobnog povezivanja. Te članice su bile i prve moje klijentkinje još u to vreme. Tako da zaista, a evo sad kada mi radimo ovako udruženo, u stvari prenosim i na druge žene koliko je važno biti deo zajednice, razmenjivati svoja znanja i iskustva.
prosto deliti sva ta neka nova saznanja i informacije sa drugima, jer samo tako možemo danas u ovom tržištu koje je preplavljeno raznim stvarima doći do nekih rezultata. Mislim da ovo nije vreme pojedinca i treba da se u stvari, da toga budemo svesni i da se povezujemo i udružujemo i lepo sarađujemo sa drugim ljudima. Vaš brend stvarno neguje neke divne vrednosti i voljela bih da pozovem ljude koji prate ovu emisiju da posete i vašu radnju u Čumićevom Sokačetu, je li tako? Tako je, u Čumićevom Sokačetu, u tom centralnom delu je naša radnja, ali pored naše radnje tu je i mnogo drugih divnih radnji koje su okupljene oko te jedne zajedničke ideje. Belgrade Design District. Tako je, tako je. I mi smo u stvari oformili jednu zajednicu koja se zove i Local Design District u okviru Čumića, koja okuplja nekoliko radnji zanatskog tipa, pa tako pored eto zanatske proizvodnje odeće i tekstila kakva je naša radionica, tu može da se nađe i divna keramika i sapuni i kozmetika od prirodnih materijala i razne druge stvari. Dakle, zanat li je u Čumiću. Mnogo mi je drago što vi to i promovišete, dakle niste i sebično došli samo sebe da pokažete, već i stavljate akcenat i na druge ljude. Hvala vama na toj prilici u stvari da to kažem. To je zaista divno i retko. Obično u medijima ne može baš nešto puno da se reklamira tačno adresa gde se nalazimo, ali mislim da je važno za ljude da znaju, mnogo više stranci dolaze i znaju da smo tu nego naši ljudi. Pa eto, ja pozivam ovom prilikom naše ljude, Beograđane i sve druge ljude koji dođu u Beograd da posete ovaj kutak u centru grada i da zaista eto, daju sebi šansu i da kupe nešto drugačije. Tako je, ja iskreno iz inostranstva dolazim i dolazim baš da podržim naše lokalne dizajnere. Da, ljude, ja koji... znam, i to je stvarno za svaku pohvalu. Eto, neka se više ljudi ugleda pa, svaku, na vas. Svako sve. Kako može. Da. Želim da za kraj postavim vam dva pitanja koje postavljam svima. Da možete nešto da promenite u svetu, šta bi to bilo? Bilo je prvo pitanje, a drugo pitanje je po čemu biste voleli da vas pamte? Ako, eto, mi kao pojedinci ili ja, eto, kao jedinka mogu nekako da utičem na neke promene i na nešto što se dešava danas u svetu, to je upravo to okretanje sebi i okretanje svojoj zajednici, ljudima iz svoje okoline. Jedna pažnja i tolerancija prvo u tom našem najbližem krugu ljudi, prijatelja, sugrađana, komšija i svih ostalih, a onda i šire, i u stvari očuvanje prirode, odnosno razmišljanje u svakom trenutku o tome da smo već podosta istrošili resurse ove naše planete i da treba svakog dana u stvari da se setimo toga i da razmislimo o tome. Konkretno u mom poslu vezano za modu i proizvodnju tekstila, ja apelujem uvek na sve ljude da dobro razmisle pre te neke nove masovne kupovine i tog hrljenja, jel, u neke tržne centre gde se kupuju gomile jeftine odeće koja u stvari ostane vrlo često u zapečku i neiskorišćena, da dobro razmisle u stvari kada kupuju, šta kupuju, i da to što kupe u stvari koriste duže i da im traje duže. Naša planeta je između ostalog zatrpana tekstilom i tekstilnim otpadom. Treba znati da jedne farmerice, recimo, ako bismo sačekali taj prirodni proces da se one raspadnu ili nestanu, trebalo bi da prođe 20 godina. Dakle, a ukoliko se sagoreva oko kilogram tekstila... Ja moram tekstila, da kažem da ja nosim još uvek farmerke iz moje osnovne škole, eto, tako da je to okej. Okay. To je sjajno. Nisu se raspale još doprinos. Uvek. To je divan doprinos. I ali to je i činjenica da se ne raspadaju čak ni posle 20 tako godina, realno. Tako je, da je kvalitet u stvari taj. E pa o tome se radi. Postoji i danas kvalitet, ali treba da biramo upravo kvalitet. I da razmišljamo na duže staze, jel?
Sagorevanjem jednog kilograma tekstila se emituje oko 3 kilograma ugljen dioksida u vazduh, u atmosferu. Tekstil se danas uglavnom tako uništava. Da recikliramo, da razmišljamo o tome kako da tu našu odeću koju više ne nosimo doniramo, ili da eto u našem brendu mi imamo ideju i kako da napravimo neke nove stvari od starog tekstila. Tu ideju upravo želimo da plasiramo na tržištu i mnogo je takvih ideja zaista. Predivno, ali samo baš me zanima da sad taj moment u stvari kada ti odneseš svoje stare stvari i neko ih ponovo napravi za ponovo upotrebu, a opet dajem neki novi šmek, nešto novo. Upravo. To je jedna ideja sa kojom mi evo sad apliciramo na razne programe i pokušavamo da dođemo do investicije, zato što je zaista sjajna ideja i mislim prepoznata je i od nekih relevantnih organizacija i mentora. Iskreno se nadamo da ćemo doći i do investitora i da se ta ideja u stvari realizuje, a već smo se povezali sa nekim drugim organizacijama u Srbiji koje rade slično, pa hajde da udružimo ideje i snagu i da ovom tržištu, ali naravno i inostranom tržištu ponudimo i nešto tako. Ovaj brend sa kojim sarađujemo iz Pariza, sa njima već radimo na taj način. Dakle, mi smo jednu plastičnu nit koja nastaje u Srbiji i pravi se, od nje se prave recimo džakovi za povrće, uvrstili u tkanje i ona nastaje, ona je u stvari reciklirana. Uvrstili smo je u proizvodnju štofova koje u stvari kombinujemo sa domaćom vunom i to su ti štofovi koje isporučujemo za Pariz u ovom trenutku. Marija, vi već menjate svet. Hvala vam, ja se zaista trudim i to nije samo, samo moja zasluga, već cele te ekipe žena sa kojima radim, gde udružene u toj ideji u stvari radimo i razmišljamo prvo o tome da budemo zadovoljne i da sebe toga dana usrećimo i raspoložimo i ne razmišljamo zaista samo o novcu i o profitu. Bravo, navijam za vas. Hvala vam puno što ste bili gost moje emisije. Hvala naše puno. Emisije. Mislim da je ovo baš sjajna prilika da se Dobro glas daleko čuje. E, hvala najlepše. Hvala od srca. Jelena Đoković, originalni glas. Slušali ste 7. epizodu originalnog glasa, podcasta koji realizuje platforma Original. Kroz originalni glas želimo da promovišemo autentične i originalne ljude koji zahvaljujući svom predanom radu menjaju svoj svet i kreiraju bolji svet za sve nas. Pozivamo vas da zajedno sa nama upoznate njihove priče i da budete deo ove avanture. Svoja pitanja i sugestije nam možete slati na e-mail adresu orgnl@novakdjokovicfoundation.org koji ćete naći i u opisu ove epizode. Pratite Original na društvenim mrežama da ne biste propustili naredne epizode originalnog glasa. Radujemo se vašim komentarima i prilikama da učimo od vas. Put ka uspehu počinje jednim korakom napred. Kažu da je okruženje jedan od vodećih faktora za postizanje uspeha. Originalni glas osvetljava i daje snagu baš takvim pojedincima. Teški trenuci su neizbežni. Hrabrost, ranjivost, pokušaj, promašaj, učenje, rast, kreativnost, kompromis, pad, tim, izazov. Dobrodošli u zajednicu originalnih, autentičnih ljudi. Jelena Đoković, originalni glas. Dobar dan, moje ime je Jelena Đoković, a vi slušate Originalni glas, podcast koji razvija i realizuje Original platforma. Dobrodošli!